Poštovani gledoci, pratite poslednje izdanje emisije Vesti u ovoj 2018. godini. Sa ponedeljkom se obično sve počinje, a evo, ove godine se sve završava, bar kad je godina u pitanju. A mi da odradimo i ovu našu emisiju, poslednju u ovoj godini. Za početak, vesti koje su obeležile dan za nama ili vikend za nama, pošto je bilo mnogo dešavanja. Novogodišnju čestitku uputio predsjednik opštine Malo Crniće. Održan tradicionalni vlaški novogodišnji bal. Kulturno-umetničko društvo Žikica Popović iz Ranovca obeležio 60 godina svog postojanja. Dobrovoljno davanje krvi zakazano za četvrtak, 3. januar. Dodela novogodišnjih paketića. Sport. Godišnja skupština veterana fudbalskog kluba Sloga. Prednovogodišnje sređivanje. Predsjednik opštine Malo Crniće, gospodin Mališ Antonijević, uputio je novogodišnju čestitku stanovnicima opštine Malo Crniće, ali i svim našim gledocima. Da pogledamo. Poštovani sugrađani, u iščekivanju nove, a na izmaku stare godine, uvijek je vreme da se podsjetimo svega onoga što smo smatrali bitnim, čemu smo se nadali i šta smo ostvarili. Među svim ambicijama, željama i snovima, ne smemo zaboraviti ono najvažnije što nam uvek daje najveću snagu, a to je porodica. U vreme praznika, porodica je na okupu i svaki član ima posebno mesto. Svako je važan. Kao jednoj velikoj porodici i zajednici i našoj opštini su potrebna sloga, ljubav, tolerancija i međusobno razumevanje svih njenih članova. Zajedno verujemo, zajedno se nadamo, radimo i zajedno stvaramo budućnost. U novoj godini vam svima želim mnogo zdravlja, uspeha, sreće, a najviše od svega da uvek imate sa kim tu sreću i da podelite i kome svoj osmeh i zagrljaj da date. Srećna nova 2019. godina i predstojeći božićni praznici. Održan je i tradicionalni vlaški novogodišnji bal. Naša ekipa bila tamo i evo šta smo zabeležili. Ja sam zadovoljan i žao mi je što ne možemo da svim tim ljudima koji bi želi da budu večera sa nama tu, to učinimo. Jer treba uvek skupljati ljude, razgovarati s njima. To su većinom naši ljudi koji su u inostranstvu, koji su godinama tamo, koji počinju da gube svoje korene, ovako se oni vraćaju svojim korenima, mi se nadamo da ćemo ih vratiti, neko od njih, i da ovde ulažu, dovode svoju decu. Ja ću reći jedan primjerak, recimo kod mene u selu, evo jedna porodica sa dvoje dece koje će da pođu u osnovnu školu, vraćaju se iz Italije i ostaće da žive tu. Takav primjer mi moramo slediti u drugim naseljima, u čitavoj istočnoj Srbiji, jer mi imamo problem sa nenormalnim odlaskom mladih, ali moramo im stvarati uslove da bi mogli tu da uspešno žive i rade kao inostranstvu. Evo, ja sam tu sa svojim prijateljima, sa predsjednikom Vlaškog nacionalnog savjeta Novicom Janoševićem, sa predsjednikom opštine Duškom Nedinićem i mi ćemo spremiti neke dokumenta, neki projekte, jer problem naših ljudi u inostranstvu, oni ne znaju šta bi ovde započeli. To je njihov problem. Mi ćemo to napraviti, imat ćemo jedno 50-ak projekata od 50 do 500 hiljada evra i to ćemo zajedničko raditi, imat ćemo jednu kancelariju za dijasporu koja će skupiti sve te naše ljudi iz dijaspore i pomoći im da ovde otvori. Jer mi ne možemo da sad tražimo nekog investitora koji će da dođe sa strane gde nema infrastrukture dovoljno, nema ovog, nema onog. Ovde može da dođe samo onaj koji je nečim vezan za ove krajeve. A mi imamo te ljude koji, evo, osjećaju se kao vlast, osjećaju se kao pripadnici istočne Srbije, nezavisno. Ovo nije priča samo o vlasima, ovo je priča o svim ljudima koji žive u istočnoj Srbiji, jer mi to ne radimo samo za Vlahe. Mi smo njih samo sada uzeli kao jedan primer. Inače, vekovima rastemo jedni pored drugih, vekovima smo u mešovitim brakovima i nikomu to ne predstavlja problem, vekovima ginemo jedni pored drugih. I to se ponavlja decenijama. Mi želimo da istočnoj Srbije da napravimo jednu takvu priču, da ona bude uspešna, da bude ponosna na sve, a i mi da budemo ponosni na nju. Moram da vam kažem da sam večeras prvi put na novogodišnjem vlaškom balu u Petrovcu na Mlavi i veoma se
prijatno osjećam, prelepo je, prelepa je atmosfera, mnogo je ljudi na jednom mestu koji se druže, neki su, kako čujem iz priča, večeras se vide jednom u godini dana na ovom mestu, to su oni koji rade na privremeno, koji su na privremenom radu u inostranstvu, kao što je gospodin Perić i rekao. Potpuno bih se složio sa gospodinom Perićem. Inače, da vas obavestim, u Nacionalnom savetu Vlaha Srbije gospodin Perić je na poziciji predsednika odbora za saradnju sa dijasporom i to nije slučajno. I još nešto moram da vam kažem, ja i u prethodnih nekoliko godina dok sam bio na poziciji predsednika opštine Kučevo sam imao izuzetnu saradnju sa Duletom Nedinićem, mi smo inače i privatno prijatelji, dugogodišnji saradnici, i mi smo kao opštine sarađivali. Ovu saradnju ćemo nastaviti svakako i u narednom periodu, jer novo rukovodstvo jesu moji jučerašnji saradnici, ljudi kojima ja dajem punu podršku i koji imaju, u koje imam puno poverenje, i verujem da ćemo sa opštinom Petrovac svakako sarađivati. A što se tiče ove nove funkcije, to je značajno, veliki je sada, da tako kažem, teret na Nacionalnom savetu, zato što, kako je gospodin Perić spomenuo, postoji veliki odliv vlaškog stanovništva u zemlje Evropske unije i mi moramo da se potrudimo da zajedno sa njima sačuvamo ono što su specifičnosti vlaške populacije u istočnoj Srbiji, pre svega, a to jeste tradicija, to jeste vlaška kultura, to jeste vlaški jezik, da naučimo našu decu da govore vlaški, jer to ništa nije negativno, to je svakako pozitivno, a mi kao vlaški narod smo državotvoran narod, uvek smo bili uz našu maticu Srbiju, uvek smo branili našu Srbiju, zajedno sa većinskim srpskim narodom smo živeli u slozi i harmoniji, i mi želimo i u budućnosti da tako bude i da bude još i bolje. Svakako, istočna Srbija je nerazvijeni deo naše države i mi moramo svi zajedno da se borimo da razvijemo istočnu Srbiju, svakako uz pomoć države, da svi sa svojih pozicija pokušamo da dobijemo što više za naše opštine. I verujem da ćemo takvom saradnjom i uspeti, jer rezultati se svakako i vide, a ako budemo još više sarađivali na ovaj način, imaćemo još bolje rezultate. Ja bih mojim prijateljima i svim građanima iskoristio priliku da čestitam novu godinu, da poželim puno sreće u životu, puno poslovnog i ličnog uspeha, i nadam se da ćemo ovakva druženja u budućnosti da imamo još više. Šta je ono što ja moram da kažem i što nije dobro? To je sigurno, takva situacija, siguran sam, i u Kučevu. Evo, danas imate gro ljudi, naših ljudi iz inostranstva, gde je grad prepun. Znate, opština Petrovac ima 70% srpskog stanovništva, 30% vlaškog. Vi danas ne možete ili vrlo retko da čujete i srpski i vlaški, to je problem. Znači, naša deca, koja su, ajde da kažemo, treća generacija, zaboravljaju i vlaški i srpski jezik, i to je ono što nije dobro. Ovakva manifestacija, kao i sve druge manifestacije koje imaju u svojoj crti vlaško, su jako dobre da pokušamo da sačuvamo našu tradiciju, da sačuvamo naše običaje i da sačuvamo jezik. Nije dobro, nadam se da će moj prijatelj Novica u svojoj funkciji koju sada imam, moj posao je da brinem za opštinu Petrovac na Mlavi, njegov do juče za opštinu Kučevo, sada ovlasimo u čitavoj istočnoj Srbiji. Nadam se da će naći neki mehanizam gde će ta naša deca da ne zaborave odakle su njihovi roditelji, babe, dede, potekli. Mi
imamo jednu sjajnu saradnju sa opštinom Kučevo. Zapravo mi se trudimo da imamo saradnju sa svim opštinama u okruženju, ali sa Kučevom zaista imamo dobru saradnju jer imamo zaista zajedničke ciljeve. Osnovni cilj je i Kučeva i Petrovca da se zaustavi odlazak mladih ljudi. Nije dovoljno u opštinama i Kučevo, a znam da se i u Kučevo dosta radilo, pa i u Petrovcu, praviti infrastrukturne projekte i slično, što je preduslov zapošljavanju i otvaranju novih radnih mesta. Potrebno je da i učinimo sve što je u našoj moći, da naša deca koje su na prirodnom radu u inostranstvu ne zaborave naš jezik. Bilo to srpski ili vlaški, ja potpuno ne pravim nikakvu razliku u tome, jer smo mi ovde vekovima, delimo isto i nikad se nije značajno, izuzev u političke svrhe, pravila neka razlika. Okej je pozitivno praviti nešto, negativno osuđujem, ali zaista nikada ovde nije bilo bilo kakvih problema, niti će ih biti, ali imamo zajednički problem. Problem je zaustaviti mlade ljude, kakvi god da su, da li su Vlasi, Srbi, Romi, nebitno, da odlaze iz naših opština. To je naš glavni zadatak. Očekujem od Vlaškog nacionalnog saveta, od mog prijatelja Novice, da u skladu sa svojim mogućnostima, a sada je njegov spektar i ovlašćenja i mogućnosti mnogo veći nego što je bio na poziciji predsednika opštine Kučevo, da pomogne i opštini Petrovac i opštini Kučevo i svim opštinama da ove probleme koje sam naveo pokušamo da rešimo. Kulturno-umetničko društvo Žikica Popović iz Ranovca obeležio je svojim velikim godišnjim koncertom 60 godina postojanja i rada. I tu je bila naša ekipa i evo šta smo zabeležili. Pa veliko mi je zadovoljstvo što smo večeras ovde u Ranovcu. Kulturno-umetničko društvo Žika Popović, kao što znate, slavi 60 godina rada. Mogu da kažem da mi je jako zadovoljstvo i zbog toga što vidimo da ovo kulturno-umetničko društvo ima potencijala, vidimo da ima i mladih, ima i neke srednje grupe i ove, što kaže, glavne, da, tako da ovo je jedan primjer kako jedno kulturno-umetničko društvo može da dobro funkcioniše. Imamo problema u selima sa time da nam imamo nedostatak pre svega mladih koji treba da budu u kulturno-umetničkim društvima, međutim Ranovac, mislim da za Ranovac nema nekog straha i da će u sledećim nekim godinama, nadam se, još više imati i polaznika, a i samih izvođača u kulturno-umetničkom društvu. Mi kao opština i kroz kulturno-prosvetni centar i kroz sve ostale institucije ćemo sigurno ovakve neke dobre primere pomagati i to je neki interes i nas, a i samih ljudi iz mesne zajednice gde se ova kulturno-umetnička društva i gde rade i gde postoje. 60 godina u životu jednog kulturno-umetničkog društva je izuzetno dug period, pogotovo kada su mnogi iz ovog kraja odlazili i otišli i ostajali u inostranstvu. Vi opstajete i evo, dočekaste ovaj veliki jubilej. Za početak sve čestitke na tome. Se videli si sami 60, kao što ste rekli, 60 godina rada kulturno-umetničkog društva i jedan veliki jubilej. Trudimo se da i dalje ostanemo u ovom broju. Problemi su svuda, odlazak omladine
preko, u Beogradu, tako, ali međutim videli se, mi se potrudili smo se da gro naših ovih omladinaca imamo iz Kladrova i Suznog sela, ali nekako održavamo se. A šta vam je najveći problem do sada bio? Pa najveći problem je, vidite, odlazak mladih preko i odlazak mnogih, evo, većina njih su na školovanju u Požarevcu, na fakultetu u Beogradu i onda je problem, malo je problem održavanje tih proba, vikendom samo kad oni dođu malo kući i tako da je nekako tu, ali smogli smo snage, organizirali smo se, radili smo mukotrpno i na kraju se isplatilo. Za dobrovoljne davaoce krvi nikada nema odmora. Prvi dan posle nove godine već je organizovano dobrovoljno davanje krvi. Evo najave. Kraj je 2018. godine, novu 2019. godinu počinjemo akcijom dobrovoljnog davanja krvi koja će se održati u četvrtak 3. januara od 9 do 14 časova u prostorijama Crvenog krsta. Do pomeranja je došlo zbog toga što je sreda neradan dan, tako da krećemo sa četvrtkom. Želim ovom prilikom da istaknem da će Institut za transfuziju krvi Srbije iz Beograda za naše davaoce u akciji koja će biti 3. januara obezbediti i majice, a isto tako i za akciju koja će biti 19. januara u mesnoj zajednici Krvije, bit će obezbeđene i majice pored ostalih znakova pažnje koje institut daje prilikom organizovanja dobrovoljnih akcija davanja krvi. Najavu za akciju za četvrtak imamo od lovačkog udruženja Trest Petrovac na Mlavi i očekujem da će lovci i ovoga puta pokazati svoju humanost, jer je poznato da su lovci veoma organizovani i da će se odazvati našem pozivu. Iskoristio bih i priliku da svim građanima čestitam predstojeće novogodišnje i božićne praznike sa željom da bude što manje potrebe za ovim što mi radimo, da bude što više zdravlja i sreće u narednoj godini. Nove godini najviše se raduju deca i to zbog paketića. Mi smo imali prilike da posetimo nekoliko lokacija na kojima se upravo to dešavalo. Došao je Deda Mraz, podelio paketiće. Da vidimo kako je to bilo. Jedan prelep gest. Udruženje ratnih vojnih invalida je rešilo i odlučilo i odvojilo izvesnu sumu da dečici iz svog sela, odnosno deci članova udruženja, uruči prikladan poklon za novogodišnje božićne praznike. Sa nama je večeras predsednik udruženja. Recite nam nešto više o tome. Pa ja bih prvo da iskoristim priliku da pozdravim sve gledalce televizije Braničevo, a ujedno i da kažem nešto o ovom našem gestu večerašnjem. Udruženje ratnih mirovskih vojnih invalida postoji već od 2003. godine i mi se trudimo da koliko smo našoj mogućnosti pomognemo i članovima i da podelimo novogodišnje paketiće deci. Međutim, pošto hvala Bogu da nema više ratova i ne pojavlju se članovi ratnih mirovskih vojnih invalida, tako i deca rastu. Priroda čini svoje, mi starijima, deca rastu i sve nam fali neka deca da bi podelili paketiće. Udruženje radi skromno, ali smo uspeli uz pomoć određenih naših simpatizera i naš samih članova da obezbedimo neka mala sredstva i da ovoj deci večeras podelimo te paketiće iz jednog razloga, zato što je iz Lopušnika član najmlađi u našem udruženju, a ujedno i njegovo dete je naša najmlađa članica što se tiče dodele paketića. Tako da smo mi doneli tu odluku, a ujedno i da se zahvalimo ovoj svoj dečici što su večeras bila ovde,
zato što neguju tradiciju i kulturnu baštinu, što je meni veoma drago, i ja bih ujedno iskoristio priliku i da njima sa ovim malim skromnim poklonom čestitam novu godinu, da imaju puno zdravlja, sreće, naravno da imaju dosta uspeha u školi. A svim građanima, odnosno i gledalcima televizije Braničevo, našim građanima opštine Petrovac na Mlavi, poželeo bih dve stvari. Kao broj jedan, pošto smo mi, da kažem, invalidi rata, i mirnovski i vojni, ali uglavnom invalidi rata, da rata više u Srbiji ne bude, a građanima je poželeo da imaju što više zdravlja i sreće. Toliko od mene, živeli. Sa nama je večeras i najmlađi član Udruženja ratnih vojnih invalida. Recite nam kako je vaša funkcija u udruženju i kako funkcionišete uopšte? Ja sam član u udruženju. Funkcionišemo sasvim solidno. Koliko je sredstva smo dobili za ovu godinu. I tako, znači, guramo nekako. Da li je vaše možda udruženje odvojilo neku sumu ili prikladni neki poklon da priušti, odnosno koliko toliko, koliko je to u stvari moguće ulepša invalidima rata novogodišnje i prestojeće praznike? Pa jeste, evo da zove našo djeca danas u Lopušniku i uručili smo pakete pomoći porodicama ratnih vojnih invalida i koliko imamo sredstava toliko može nešto da ga pomoć da izvršim. Kraj nove godine obeležava se na različite načine. Uglavnom, vedro, veselo, svečano. A neko će biti posebno raspoložen za novu godinu. Zbog čega? Tako je. Kao i svake godine, Kastrum je za svoje najmlađe potrošače pripremio brojne iznenađenja, sokiće, druženje sa Deda Mrazom, crtanje i tako. Bila čini mi se neka nagradna igra. Sa našim poslovnim partnerima i dobavljačima Nelt Neoplanti i Nelt PNG nagradili smo verne potrošače. Sudo mašina je bila prva nagrada, mikser i toster, bile su tu brojne nagrade, 13 ukupno. Za najmlađe dobijen je uručen auto, Jeep Q7. Ova godina je bila više nego uspešna za vas. U ime gledalaca televizije Braničevo, a vaših redovnih kupaca, mi vama i vašem osoblju želimo sve najbolje i da 2019. bude, ako ne ovako dobra, da bude makar malo bolja nego ova. Hvala na tome i mi vama želimo sve najbolje, svim svojim vernim potrošačima, želimo sve najlepše u 2019. godini, puno zdravlja, uspeha i sreće. Vaši Viva Marketi. Kad je sport u pitanju, izgleda da su samo veterani bili aktivni. Pred novu godinu održali su svoju redovnu godišnju skupštinu. Mi smo naravno bili tamo da uz čašicu razgovora i soka porazgovaramo o onome šta je bilo najznačajnije za njih u godini za nama. Poslednje dane u 2018. godini iskoristili su i veterani fudbalskog kluba Sloga da se okupe i da održe svoju godišnju skupštinu. Pa tradicionalno već 11 godina mi priređujemo novogodišnji koktel gde sumiramo rezultate šta smo radili tokom 2018. godine, usvajamo finansijski izveštaj i pravimo planove za 2019. godinu. Da li ste zadovoljni sa 2018? Pa zadovoljni smo, postigli smo fantastičan rezultat. Igrali smo ovde protiv Partizana 5-5, Zvezdu smo pobedili 2-1 i Željezničar iz Lajkovca 5-2. Što smatram da je ovako jedan rezultat za nas impozantan. Da li to znači da ste na čelu tabele? Pa kada sumiramo nas, Zvezdu i Partizan, onda smo na čelu tabele. A kad su ovi mlađi fudbaleri u pitanju, stalno se govori o nekim prelaznim rokovima, transferima. Ima li transfera kod vas veterana? Kod nas nema transfera. Mi smo toliko otvoreni da svaki može da dođe, ako normalno ima kvalitet fudbalske, da igra za veterane. A ja sam mislio da ne znate kako da prodate igrače, da li po godinama ili po kilaži? Za sada ne prodajemo igrače. A da li ste zainteresovani da kupite nešto? Može samo da dođu dobrovoljno, ovako da se s nama druže, znači to je ovako uvek druženje, kako mi to kažemo, treće poluvreme i to se ovako pamti kod svih naših i ovi koji dođu sa strane klubovi. I to pamte za, kažem, za večito vremena.
A vi ste stara ekipa, ali moram da vas pitam, šta mislite o ženama u fudbalu, ne kao gledaocima, ne kao sudijama, mada ih ima sve više, već o fudbalerima? Ja mislim da treba taj ženski sport forsirati i da, kažem, od srpske lige, ranga srpske lige, prve lige do super lige, da svi klubovi treba da imaju ženske klubove. Ako ništa, bar će da se prolepša fudbal, ako ne može da se popravi. Ja mislim da će se prolepša i mislim da bi bilo više gledalaca nego na običnim utakmicama. A ja bih iskoristio sada priliku da putem vaše televizije pozdravim sve gledalce televizije Braničevo i da svim našim, ovako verim da kažem, navijačima i simpatizerima poželimo sretne novogodišnje i božićne praznike. Evo, ime u ime televizije Braničevo, čestitamo vama i vašim fudbalerima mnogo sreće, zdravlja i naravno dobrih rezultata u narednoj godini. Hvala vam, ja mislim da ćete nas i u sledećoj godini pratiti kao i do sada i da će i dalje da budu dobri rezultati. Večita dilema pred novu godinu, tu izgleda najveća dilema. Šta obući, gde ići, kako zakazati kod frizera, može li se nešto u minut do 12? Mi smo prošetali i da vidimo može li. Pred novogodišnja gužva, svi hoće da budu lepi, mladi, zgodni. I evo, da iskoristim ja priliku da vidim mogu li ja da budem, mlađi ne mogu, lepši ne mogu, ali da li mogu da budem bar uredniji, recimo da mi sredite frizuru za večerašnji doček, za novu godinu, može li? Dobar dan, pred svega, može naravno, ali da li može za srpsku novu godinu da bude? Znači da ste puni. Puni smo, naravno, svi žure, svi jure, tako da malo smo kratki sa vremenom. A gde ste se vi spremili tako? Mi smo trenutno ovde, a večeras vidjet ćemo gde ćemo. A ta frizurica? Ta frizurica je novogodišnja, kao i trepavice. Dakle, vaše devojke su sve u tom fazonu? Sve su u tom fazonu i baš smo malo u frci, tako da nemamo puno vremena za časkanje, ali, bože moj, drugom prilikom, više informacija. Drugi put, naravno, a da pitamo, gospođo, ili vi idete negde večeras? Idemo dan na večeru i onda će biti kućna atmosfera. I to je ovo sad posljednje trenuci da se nešto uradi, da se doterate? Jeste, jeste. Uhvatiti poslednji voz. A da li to mora svaki put da bude tako u minut do 12 kad su žene u pitanju? Pa izgleda da mora. Žene uvek imaju puno obaveza, tako da zadnje momente ostavljaju za sebe. A kad ste u kući, šta rade muškarci? Pa kad su i oni u kući, onda radimo sve zajedno. Ali izgleda večera se oni spremaju da jedu i da piju, a vi da budete tu. Tako bi trebalo da bude. Ajde, uživajte vi, neka vam bude sa srećom. Hvala lepo, prijatno. Kako se našminkati, kako se ulepšati? Pa može li to ovako u minut do 12? Naravno da može. Žene su uvek lepe, ali ovo je ovako malo da začinimo nekim šljokicama, nekom lepom bojom, da naravno budemo lepše večeras, sve zajedno. Vi imate dobre trepavice, dobre, šta što, nisu to šiškice, to je vodopad, neki vodoskok. To je svašta nešto. Sve je to u ovoj novogodišnjoj atmosferi. A da vidimo, kome ćete vi biti lepi večeras? Svima. Svima, prvenstveno samo sebi, ali posle svima, naravno. Jel mora to sve ovako u minut do 12? Pa dobro, nije minut do 12, ima još mnogo do nove godine. Pa neka vam i onda sa srećem i uživajte, budete vi prvo lepi za sebi, a ostali ako umeju da uživaju u tome, još bolje. Hvala vama također, sve najlepše. Pa dovoljno je da znaju šta hoće i da veruju u sebe. Pravi muškarci znaju da je treba da imaju pravu devojku pored sebe, a da bi bili još lepši? A možda šišen. Eto, i u minut do 12 i oni dođu na šišen. Da. Jel ima gužve? Ja, uvijek. Evo, poslednje doterivanje, šta se to radi, štucovanje brade, ali tako? Tako nešto, da. I, gde ideš večeras? Kući. Za koga si onda spremaš da budeš tako lep? Za sebe i u kući. O, to je lepo. A da li tebe dekoncentriš ovo što mi radimo ovde i pričamo? Vrlo. Ne, to vam posla. Ti si navikla na to? Ma, naravno. Koliko je bilo gužve danas? Po običajno. A sada vreme za vreme i moju koleginicu Vesnu Mišković, ukoliko nije već otišla negde na slavi. Poštovani gledaoci, poslednji put pratite vremensku prognozu radio televizije Braničevo u ovoj godini.
Dan po dan potrošili smo još jednu godinu. U novogodišnjoj noći od Deda Mraza ne znam šta ćete dobiti, a od vremena mogući pljuskovi koji mogu preći u vejavicu. Tokom prvih dana u novoj godini smenjivaće se oblačno i sunčano vreme. Temperature koje možemo očekivati tokom prazničnih dana ići će od minus 5 stepeni do maksimalnih 4 stepena u plusu. Vreme ne možemo promeniti. Potrudite se u novoj godini da promenite sebe. Ja vam želim puno zdravlja, ljubavi i sreće. Nastavite da pratite vremensku prognozu u narednoj godini. Prijatno! I na kraju, da još jednom pogledamo vesti koje su obeležile dan za nama. Novogodišnju čestitku uputio predsednik opštine Malo Crniće. Održan tradicionalni vlaški novogodišnji bal. Kulturno-umetničko društvo Žikica Popović iz Ranovca obeležio 60 godina svog postojanja. Dobrovoljno davanje krvi zakazano za četvrtak, 3. januar. Dodela novogodišnjih paketića. Sport, godišnja skupština veterana fudbalskog kluba Sloga. Prednovogodišnje sređivanje. I pre nego što se rastanemo, da vam poželim srećnu i berićetnu novu godinu, da bude, ako ne može da bude bolja, neka bude bar ista, ako vam je ova bila dobra. A za sve ostalo, potrudite se sami. Za početak, da radite, da imate šta da radite i da shvatite da se najbolje živi od svog rada, kad sami zaradite svoj dinar. Ako čekate da vam baba i deda pošalju neki dinar, pogrešna priča. Ali o tome razmišljajte drugom prilikom. Sad sve najbolje u novoj i požurite. Da li idete negde u kafanu ili vas čeka društvo, lepo se provedite, opustite, uživajte. A mi, pa mi se vidimo prvog radnog dana. Vreme je da se radi, zar ne? Srećno i berićetno vam bilo. Do gledanja.